Погоди, ты меня не мусяви. А когда ты мусяви, будь я тебе будь мучи мали, бре. Погоди, мне то, что хочешь. Что хочет мама да ты да? Что ты ты да, мама? Что? Млеко. Да, ты ты мама млеко, че с вину солицу ваку или че с солицу с Микки Мауса? Какво солицу хочешь, да ты мама да? Учу, мучи мой. I što je moja najlepši. Zaista, i toliko je zlatan. I tako je dobar. I tako ponekad kad gledam i mislim se samo da je što duže uz mene. Ne dam mu da ode. Neću mu dati nikad da ode. Ma kako da je... Kako devojko? Nema devojke. On je moj. Moj. Sunce, mami. Figo, kako je lijep, pa kako je to pametan, pa inteligentan, pa sret, pa savršen je. Ništa je moj, savršen, savršen. Ja ne mogu da, ja ne mogu više da te slušam. Ja ne mogu da te slušam. Si glup, jesi toliko retardiran. Si retardiran idiote jedan, idiotski. Debilu. Debilu jedan. Najgluplji si, najgluplji si. Šta se kezi, šta plačeš tu sad? Šta plačeš, ružan si kad plačeš. Ružan si, odvratan si kad plačeš. Ružan, ružan! Sad će tebi mama da objasni. Dakle, ovako. Decu ne donose rode. Ja znam da ti imaš 5 godina, ali nema veze. Sve želim da ti objasnim. Znači, mama ima vaginu. Tata ima penis. Kada se spoje vagina i penis. Kako se sada osjećaš kad si to izgovorio? Kako si se osjetio tada kada si se posvađao sa drugarom? A kako se osjećaš sada kad si mi to ispričao? Koja emocija je pronikla? Imaš česte promjene raspoloženja, da li si šizofrenija neka? Idemo! U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje šta? Drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje, la, la. I ti zbog toga plačeš? Zbog toga plačeš? Ajde, molim te, da su meni tvoji problemi. Da su meni tvoji problemi, pa ja bi pevala po ceo dan. Tek ćeš ti shvatiti šta su problemi. To sad, to ti ništa nije problema. Ajde bre, neću da čujem, neću slušam takve gluposti bre. Nemoj me zamajavaš, trošiš mi vreme. Nemoj, neću da slušam to. Čuj. Čuj, molim te. Molim. Šta si? Oj. Sašću. Ara, gladan si, okej. Ne hoću se dosadno, evo sad. Koliko je sati? Tako. Sad obuci majicu. Ne tu crvenu. Plavu. Stavila sam ti tamo. Tako je. Dobro. Si oprao zube. Kako nisi oprao zube? Ali ja treba da ti perem zube. Kad opereš zube, onda će te mama poljubiti. A onda ćemo krenuti u školu. Požuri. Zakasnit ćemo. Deco, šta radite? Jeste gladni? Jeste žedni?
Pa dobro, ne smara. Ne, a da vas pitam, ja hoćete da vam napravim nešto? Hoćete sendviče? Hoćete da vam napravim sutlijaš? Hoćete palačinke? Hoćete voće neko? Hoćete... Znate šta imam? Imam puding. Hoćete puding jedan? Od vanile? Nećete. Ajde. Zovite me ako... Ne. Nemoj da mi odgovaraš! Nemoj da mi odgovaraš! Marš u sobu! Marš u sobu, neću da te čujem, da nisi zucnuo. Jednu, jedinu reč da nisi zucnuo. Ti jasno uši ću ti štupati, jezik ću ti iseći, ti jasno više. Ću ti! Sad ću da ti kažem. Za srce si me ujeo. Ej, ja sam ti majka. Ja sam ti majka. Ja sam te rodila, ja ću da te ubijem. Ti jasno? Da vidim.